Ivković je u dugačkom obraćanju novinarima detaljno govorio o svojoj odluci da podrži Sašu Jankovića. Dva su razloga, kaže, za to. Prva je izjava našeg premijera Vučića da ne želi nikakvu kohabitaciju ako izgubi izbore, jer ne želi da mu bilo ko zvoca. Dakle, istog momenta se uloga predsjednika poistoveti sa zvocanjem. Drugi, jer se država prodaje i rasprodaje, ali mi imamo državu i borimo se i želimo da se borimo. Drugi razlog za podršku Jankoviću je to što mislim da mu ljudi veruju. Tabloidi i pojedini mediji počeli su da pišu o legalizaciji Ivkovićeve kuće odmah pošto je trener govorio na Jankovićevoj konvenciji. To može i da se proveri. Porodica Ivković od mog doktora, od mog oca doktora nauka, četvoro deci moje majke profesorke, nikada ni od čega nije dobila ni jedan kvadrat stana u ovom gradu. Da li je to bitno ili nebitno, ali ja sam poštovao tadašnje komunističke zakone. Ima stan, živeli smo u stanu koji nam je dodeljen, koji je bio u privatnom vlasništvu. Mnogi su mislili da je to naša kuća, na Crvenom krstu gde sam ja rođen. Nisam tražio nikakav drugi stan, a mogao sam verovatno kao trener Partizana, nacionalni selektor i svega ostoga, kao što svi političari danas imaju najmanje po 3-4 stana, nekoliko kuća, nekoliko vikendici i svega. Nemojte da vam imenujem, ja to vrlo dobro znam, nešto da banalizujem sad, ali govorimo o sebi. On je istakao da se ne osjeća dobro, ali da se ipak ne plaši. Ja garantujem da će Buranija gradska da dođe da me moli, kao što su me mnogi napadali političari do sada. Bilo je konflikata raznoraznih sa državnim preduzećem javnim za namirivanje i smirivanje socijalnih strasti. Ušao sam u konflikt, vrlo dobro znate. Pa me direktor moli vas da prestanemo, pa su me svi molili da prestanemo. Ali ja sada neću da stanem. Ivković je kazao da neće odustati. Ja lično, posle svega što se desilo, peške, bos i go, ja ću da idem da podržim Sašu. Ja ću to da uradim. I da sada ne budem banalan, trebalo bi ovih dana i da produžim vozačku dozvolu, eventualno mi je zakazana i lekarska kontrola i tako da. Ne, ja ću sve da uradim, sve moje snage bit će usmerenje prema Saši Jankoviću. Ili je to spas ovog momenta, jedini, ne sigurni, ali to je jedini spas za ovu našu dragu zemlju.